Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u prvo izdanje emisije Otkos za septembar mesec 2020. godine. Pozdrav iz studija 3 Novosadske televizije. Od sada pa u buduće javljaćemo se uživo iz studija, kao što rekoh, Novosadske televizije, a vi pratite još jedno izdanje emisije Otkos uživo. Za ovu emisiju pripremili smo videozapise sa terena, kao i gosti ovde u studiju. U prošloj emisiji na dogovor sa ministrom poljoprivrede rekao je da će biti prisutan, međutim u četvrtak ministar je rekao da nažalost neće moći da gostuje s obzirom da nije formirana vlada i kad se formira vlada obećao je čvrsto ako bude ministar poljoprivrede da će gostovati prvo na Novosadskoj televiziji u emisiji Otkos. Tako, hvala svima koji ste postavljali pitanja putem maila i putem SMS-ova. Sva ova pitanja koja ste nam dostavili postavit ćemo budućem ministru poljoprivrede koji god bude bio. Za sam početak, ono što sve vas interesuje jesu radovi u našim poljima. Žetva skoro svih ratarskih kultura je počela, to jest i berba. Počelo je vađenje šećerne repe i iz kompanije Sunoco kažu da će prerada šećerne repe u proizvodnom centru Vrbas. Očekuje se da u toku kampanje bude proizvedeno 250.000 tona šećera, a u ovogodišnjoj kampanji sve tri šećerane u okviru kompanije Sunoco, Vrbas u Pećincima i Kovačici, radit će u optimalnom kapacitetu i kako poručuju iz ove kompanije, očekuje se više nego dobra sezona i pored svih izazova, posebno u toku setve i u prvom delu vegetacije. Ono što vas još više zanima jeste da žetva suncokreta se privodi kraju, a sa njom se polako završava i otkup ovogodišnjeg roda, mada zemljoradnici nisu baš bili zadovoljni prinosima, a akontacionom cenom, kako kažu, jesu, pošto su za kilogram zrna dobili onoliko koliko su smatrali da vredi ovogodišnji rod i kretao se od 35 do 38 dinara sa PDV-om. A kada je tržište u pitanju, tokom prošle nedelje nastavljen je pad cene kukuruza, zabeležen porast cene pšenice, a zaključeni su i prvi ugovori za suncokret, navodi se u nedeljnom izveštaju sa produktne berze. Ukupan promet na produktnoj berzi bio je 2550 tona robe u finansijskoj vrednosti od 58,3 miliona dinara. Žetva suncokreta je u punom jeku, a prvi ugovori zaključeni su u rasponi od 35,50 do 36,3 dinara po kilogramu bez PDV-a. S obzirom na rast cena na stranim tržištima, pre svega na crnomorskom regionu, cena ove uljarice se kreće u pozitivnom smeru, navodi se u izveštaju. Berzanski ugovor za kukuruz prošlogodišnjeg roda zaključen je u rasponu od 18,50 dinara za kilogram do 19 dinara za kilogram bez PDV-a. Pšenicom se trgovalo u cenovnom rasponu od 17,50 do 18 dinara za kilogram bez PDV-a, a ponderisana cena bila je 17,86 dinara za kilogram bez PDV-a, što je rast od 0,92%. Berzanski ugovor za sojino zrno zaključen je po jedinstvenoj ceni od 40 dinara za kilogram bez PDV-a, što je pad cene od 3,7%, kaže se u izveštaju sa produktne berze i u Novom Sadu. Za sam početak bili smo na severu naše zemlje i počela je setva uljane repice, kulture koja, kako kažu poljoprivredni proizvođači, prva donosi novce, a i prva počinje da se seje. Kako je to izgledalo na imanju porodice Radnić u Starom Žedniku vidjet ćete u prvoj priči, a druga priča dolazi iz Banata, neohrabrujuća kada je stanje useva u pitanju, ali posetili smo jednu porodicu u Crepaji, imat ćete prilike da vidite šta kažu u porodici Krčedinac. A potom u studiju pričamo o ovogodišnjoj proizvodnji kukuruza, kad se očekuje puna berba ovog useva, čućemo od doktora Gorana Bekavca, a imat ćemo i raznih priloga iz oblasti razne poljoprivredne proizvodnje, pričat ćemo i o mehanizaciji, o zemljištu, o svemu onom što dolazi iz kompanije Horš, a dr. Zoltan Kurunci će biti drugi sagovornik, tako da vas pozivam da u narednih 90 minuta ostanete uz nas, gde ćete moći i vi da se uključite aktivno i postavljate pitanja vašim i mojim gostima. Idemo na sever Srbije.
krenula je i setva uljane repice. Vredni ratari koriste lepo vreme kako bi seme stavili u zemlju u optimalnom roku. Mi smo za ovaj put odlučili se da pošaljemo sliku u svet sa severa naše zemlje, sa imanja Nebojše Radnića iz Žednika. On je poznat i priznat u ovom poslu. Može se reći rekorder u pravom smislu reči, pa i razgovor sa lica zemlje dobro će doći onima koji hoće da seju uljanu repicu. Da, danas smo počeli sa setvom. Situacija je takva, ko je rano uzorao njive i pripremio. Isušilo se taj neki gornji sloj gde setva treba da se obavi. Mi smo čekali malo i sad orijemo kako orijemo, pripremamo i odmah sejemo, znači u jednom potezu. I tu sad ima neke vlage. Ako ne bude velike temperature, nadam se da će da nikne. Pa ovako, agrotehnika je sledeća. Znači kad skinemo pšenicu, odmah po skidanju sklanjamo slamu i radimo jednu plitku obradu zemljišta sa kratkom tanjiračom da bi sačuvali vlagu koja se tad nalazi u zemljištu. I onda čuvamo normalno zemljište od korova ili od samonika da ne preovlada sa novim tanjiranjima. I imamo dva načina. Jedan način je da posle tog presetve pređemo sa gruberom na neke 22, 3, 4 cm da razrhljimo zemljište, što sad u ovoj situaciji nije bilo dobro. Onda preoravamo zemlju. Dve pripreme sa germinatorom i onda ide setva na nekih 3-4 cm u vlažnu zemlju, koliko god može da se dobije vlažna zemlja. 500.000 biljaka, stvari 500.000 zrna po hektaru. Sad to zavisi od količine, težina zavisi od težine zrna, tako da ne idemo po kilogramu, nego po broju biljaka po hektaru. Đubrimo na dva načina, imamo đubrenja sa nekom 3-16-icom i 8-20-30 NPK đubrivo. Testiramo još uvek koje se boje pokaže, tu nijanse su u pitanju, nema nekih značajnih razlika. Je li projektujete prinos u uljane repice? Pa mi ga projektujemo nekako na neki način, tako i đubrimo po preporukama, ali ta naša projekcija, to su samo neke naše želje, pa onda prema tome mi radimo našu neku agrotehniku, a posle se to pokaže kad se skine prinos, da li je to bilo dobro projektovano ili već. Ne zavisi sve od nas. Koliko ćete ove godine posejati, da li to više ili manje u odnosu na prošlu godinu? Zadržavamo tu površinu nekih 100 hektara. To je tako neka četvrtina naše proizvodnje što radimo ukupno zemlju, pa tako, to održavamo. Zašto uljana repica? Pa uljana repica izbegne te neke suše letnje. Više godišnje neko iskustvo je da prihod ostvarujemo dosta dobar od te uljane repice. Znači tu kod nas na ovim gornjim terenima možda je najbolji, najstabilniji. Kukuruz zna dosta puta da bude bolje od repice, ali onako više godišnje neki prosek je kao da je najprofitabilna biljka tu kod nas. Ne možemo da gajimo soju, ne možemo da gajimo repu i tu nam je repica jedina ta koja donosi neki malo bolji profit. Kad kažete malo bolji profit, ima li para u proizvodnji uljane repice? Pa po nekoj mojoj računici, višegodišnjoj ponovo, znači ove godine nije takva bila, nekih 30.000 dinara po jutru, to je nekih 50.000 dinara po hektaru, bi mogli reći onako nešto iz višegodišnji, da se toliko uspe zaraditi na repici. E sad, prošle godine je bilo mnogo zaštite, ja sam imao čak 7 prskanja raznih, znači od insekata, najviše od insekata, pa onda još neke zaštite. Tu je dobar deo prihoda otišao, a umanjen je bio prinos svakako, tako da prošle godine baš nije nekad za pohvalu, ali idemo dalje. Je li cena zadovoljava ove godine? Ove godine je bilo korektna cena, ok je bila cena. Koliko je to bilo? To je bilo na kraju za štutu između 42 i 43 dinara, zavisi od količine koje smo proizvodili, ali tu se negde kretalo. I to je bilo ok, cena i stabilna ona bude, nema tu puno oscilacija kao kod drugih vrsta, kao kod kukuruza da ide, nevim pojma, od 14 dinara pa do 20 se popne, znači u toku godine, pa pšenica isto tako krene sa, ne znam, nija 16-17 pa na 22-3. Repica ona je, ne čuva se, znači bukvalno kad se skine, prodaje se po toj nekoj ceni uvek u dinar dva razlike, tako da to je onako za sad je stabilno. Manje ili više će ovde u Subotičkom ataru posejati uljane repice po vama, kad pričate sa seljacima? Pa tu zadržavaju tu površinu. Nema puno nekih povećanja.
mislim da se neće ni manjivati ljudi setve. Tako nekako. Ovo je njen optimalni rok za setvu, vi to koristite? Pa optimalan, po našim iskustvima optimalan. Bio bi možda po nekim, ne znam ja, ide knjigama možda par dana još kasnije, ali tu kod nas tako nekako od prvog nekog septembra krene, pa eto tako do 10. 15. se završi, tako nas pokazao višegodišnje da je tako najbolje. Vremenski uslovi i Uljana Repica? Vremenski uslovi u ovom momentu, znači imali smo puno kiše u nekom periodu, pre nekih mesec dana, i tu smo mislili da ćemo imati problem kad ćemo posejati repicu zbog suviška vlage, zbog kiše, kad će to biti sunčani dana. Međutim, to je stalo, ugasila se kiša i evo sada dolazi opet neki sušni period gde se borimo eto sa zemljom da nas ne isuši, da posejemo, da to nikne. Ne znam, toplo je i najavljuje još neke velike temperature, što nije dobro. Kiše se ne vide opšte, tako da ponovo jedna teška setva. Mislim teška, neizvesna setva. Sad mi reci, vidim ovde, dobro ste opremljeni i jednom prohodu sve radite. Koliko je bitna ta dobro pripremljena sejačica za ovako sitnu semu? Pa sve je bitno. Bitno je da se uskladi kapaciteti. Znači koliko se uzore, toliko da se pripremi i toliko sejačica da uspe da poseje. Bilo koji korak da ispadne, mora da stane. Znači bilo koje tri mašine da se nešto desi s njom, znači staje sve. Ne može se to pre oranja, a niti oranje puno da se prevore, da se isuši zemlja, a da se ne poseje. Tako da, baš smo pre nego smo krenuli u setvu, imali ozbiljno održavanje, ozbiljan remont mašina i spremili ih. Čak smo i naručili, ne naručili, nego odgovorili sa firmom koja nas prati. I rezervni traktor, ako slučajno bilo šta stane, i rezervne mašine da u tom momentu možemo da nastavimo. E sad to je, ajde, malo volimo da imamo uvijek rezerve. Tako da svaki korak je bitan. Hoćete u roku sve posijati? Da, nadam se dođemo. Tako kako smo spremili i kako... Bre, kiša nas vjerovatno neće otirati, bar da nas otira pa da malo produži. Ali nema ništa od nje. Tako da ja mislim da će to sve biti gotovo u roku od nekih 6-7 dana, 8 možda tako. Opremljeni ste dobro? Jesmo. Ja mislim da jesmo. Možda uvijek bolje, možda uvijek modernije. Nikad kraja novitetima, ali za tu naše područje smo, ja mislim, fino onako. Dobro je što, uprko svim poteškoćama koje prate agrar, ljudi nisu izgubili volju da rade, da seju. Apsolutno, dok je ovakvih kao što je Nebojša Radnić iz Žednika, setve će biti. Treba napomenuti i ovo, da sa ovakvim ljudima mi smo već odavno u Evropi. Te stoga, zapamtite, stopama Radnića ići znači od setve do žetve ispoštovati agrotehniku uz povoljne vremenske prilike i rezultati neće izostati. Stigli smo i do Crepaje, a kad smo u Crepaji, onda smo kod porodice Krčedinac. Stigli na pravo mesto u pravom trenutku da proverimo kakva je situacija na polju, da porazgovaramo i na temu ovogodišnje žetve, ali i cene. Naravno da ova priča ima posebnu težinu, jer mladi Jugoslav Krčedinac je istinski poljoprivrednik, čovek kojeg je od malih nogu deda učio da se bavi ovim poslom. Po slučaju, igrom slučaja sam se zatekao u tome. Deda se bavio time, otac nije, otac je završio poljoprivredni fakultet i posle sam ja nastavio to da. Pa preko 100 hektara obrađujemo, najviše kukuruz, pšenica, suncokret, neke manje površine maka i to je ono čime se bavimo. Repu smo radili, od toga smo odustali. I šta bi rekao za ovu proizvodnu 2020? Pa ništa, loše će da bude. Krenulo je dobro, ali krajnji rezultat će bude jako loš. Suncokret smo skinuli, 1600 kila po jutru, počinje soja i ona isto loša, i kukuruz od sebe očekuje loš rod. Cene se zna već da su loše, tako da obećavalo jeste do pre mesec dana. Do pre mesec dana je sve bilo fenomenalno. I šta se tu desilo, pričali smo i sa ljudima iz instituta, iz Starog Tamiša, sve to, i niko ne može da nam objasni. Za 10 dana je bila neverovatna promjena. Da li vrući vetrovi, da li šta se desilo, ne znam. I šta od ove godine očekujete kad kažete koje su to prilike? Pa ako budemo na pozitivnoj nuli, biće dobro. Pa prošle godine je bilo preko 7 tona, ove godine ako dođemo do 6 po jutru, biće dobro.
Pa trenutno je zaista to što je završen je suncokret, polako se priprema za kukuruz i soja je počela. Pa mora bude maksimalna agrotehnika, nema tu. Đubrivo mora, ne sme da se štedi, jesenja za oravanje đubriva, u proleće azotno đubrivo obavezno, hemija isto tako mora da bude kvalitetna da bi sve to bilo kako treba. Prodajete ili predajete robu? Kako šta, nešto se prodaje odmah, nešto se lagiruje kući, kukuruz uglavnom sav kući, pa onda čekamo neku kao malo bolju cenu i najsigurnije kad je kod nas kući. A suncokret ovo ste prodali? To je prodato, da. Ste zadovoljni sa cenama ove godine? Pa, pošto je slab prinos, očekivali smo da će budu bolje cene. Daju kao 36 dinara kontno, šta će da bude do kraja, vidit ćemo. Pa 20 dinara bi zadovoljavalo. Pa, prošle godine je bilo 2 tone, ove godine ne verujem da će bude to. Cena danas ove? Pa isto sad je dobra. Sad je dobra, ja sam to posljednje sam prodao za 42 dinara, to je okej. To je zadovoljava, da. To se pokrijemo i ima zarade. Probao sam ja i strano i domaće, imam jednu i drugu, ali naše semena su jeftinije, kvalitetna su i prinosi zadovoljavaju. Uprkos svim problemima, optimizma ima. I to je dobro. Shvatio je Jugoslav Krčedinac da od kuknjave nema ništa. Da se mora prilagoditi tržištu i da to što je bila suša i nije rodilo nema veze sa cenom. Shvatio je da se mora uzdati u sebe i da ne vredi taktizirati. Jednostavno mora se raditi, proizvoditi, od nečeg živeti. Zato ćemo pratiti i dalje zbivanja oko jesenjih radova i uvek donositi te vibracije od poljoprivrednika, najvećeg i najhrabrijeg prijatelja ove zemlje. Nastavljamo dalje sa emisijom Otkos. Čuli ste kakva je situacija na poljima, a sad ćemo čuti od doktora Gorana Bekavca kakva je situacija kada je kukuruz u pitanju, kralj naših polja, u svim regionima, kakve informacije doktor ima. Dobroveče, da mi došlo, doktore. Dobroveče, bolje vas našao. Čuli smo priču, videli jedan izveštaj iz Banata. Imao sam prilike da prošetam čitavom Vojvodinom tokom avgusta meseca. Sve ono što se dešavalo, vi ste prošetali isto. Imali smo prilike da razgovaramo pre nego što smo ušli ovde u studiju baš na ovu temu. Čuli smo i od gospodina Krčedinca šta kaže. Vaše informacije o svemu ovom, šta govore sa terena, šta se to desilo sa kraljem naših polja na pojedinim lokalitetima. Neću da kažem svuda, na pojedinim lokalitetima. Tako je. Pa znate kako, kada gledamo kukuruz tokom juna ili recimo prve polovine jula, on je kao i prethodne, kao i unazad nekoliko godina i ove godine izgledao odlično. Čak smo i mi iz instituta u to vreme davali izjave kukuruz za sada izgleda jako dobro i ako se vremenske prilike nastave tako da odgovaraju biologiji kukuruza, onda možemo očekivati i dobre prinose. Međutim, svaki put kada pričamo na temu proizvodnje kukuruza, mi kažemo da je ipak glavna determinanta prinosa ono što će se dešavati nakon oplodnje. Oplodnja je sama po sebi bila problematična ove godine, ali kada pričamo o oplodnji, vrlo često ljudi kažu pa sve je bilo odgovarajuće, pojava svile, pojava polena, sinhronizovano cvetanje itd. itd. Međutim, mi zaboravljamo neke fundamentalne stvari, a to su da se parametri prinosa, konkretno broj redova zrna ili broj zrna u redu, formiraju mnogo, mnogo ranije. Formiraju se u fazi između 6. i 8. odnosno 10. lista, kada mi kukuruz gledamo kao na malu biljčicu koju treba pomoći još da se razvija. Nadalje, ova godina je bila puna stresa. Mi smo ove godine imali vrlo sušno proleće, početak setve. Sećamo se, pa je onda došao neki hladan period, pa smo imali smenu toplog i hladnog perioda, suvog i prevlaženog zemljišta i tako dalje. I kao što vremenske prilike utiču na čoveka, tako utiču i na biljku. S tim što biljka ne može da uzme kišobran i ne može da se ugreje, ona je na polju i onoliko koliko je pripremljena i koliko njena genetička pozadina omogućava toleranciju na ekstremne faktore spoljašnje sredine, ona će se tako i ponašati. Nažalost, veliki broj hibrida, pogotovo kasnih hibrida, će
ove godine donete prinos koji će biti manji nego što smo očekivali. Razlog jeste ono što smo imali u toku avgusta meseca, one ekstremno visoke temperature, kada su te temperature, pa i sada na početku septembra, jel tako, bivale i preko 35 stepeni. Samo da podsjetim, sve one temperature preko 35 stepeni prekidaju normalne fiziološke procese, znači deluju destruktivno na fotosintezu, na proces nakupljanja asimilata u zrnu i naravno to će uticati na prinos. A ono što vidim u zadnjih desetak dana, ja moram da kažem da je to ono što proizvođači umeju da kažu, neki efekat fena. Upravo to. U pravom smislu reči efekat fena. Ti topli vetrovi koji su duvali. Tačno tako. Ti topli vetrovi uz one ekstremno visoke temperature su zaustavile normalno nalivanje zrna i kao rezultantu vidimo da se veliki broj parcela praktično izgleda kao da je neka podmakla jesen, biljke su već suve, od nakupljanja asimilata nema ništa, znači od nalivanja zrna nema ništa, to je odavno završeno. Onog momenta kada su počeli ovi destruktivni procesi, koliki je bio prinos, on će biti i konačan. Mnogi će poljoprivrednici sada reći, pa doktor, imali smo dosta padavina, imali smo svega, najavljivali nešto što ne može, međutim, razočarenje u zadnjih desetak dana su doživjeli poljoprivrednici na velikom broju lokaliteta u Srbiji sa kojima sam razgovarao. Tačno tako. Jeste da smo imali dovoljno padavina, ali padavine nisu jedini faktor koji utiču na formiranje prinosa. Ponovit ću još jednom, ekstremne temperature koje smo imali su apsolutno uticale na prekid normalnih fizioloških procesa u biljkama kukuruza. Prema tome možemo imati padavina koliko god hoćemo. Ukoliko su temperature toliko visoke da one zaustavljaju normalne fiziološke procese, ta dovoljna ili čak i više nego dovoljna količina vode neće mnogo pomoći. Prema tome, kada pričamo o proizvodnji ne samo kukuruza, bilo koje ratarske biljne vrste, moramo nekako imati u vidu da jedino izbalansirani faktori sadržaj količine vlage ili količine padavina, količina vlage u zemljištu, znači temperatura, vetrovi, sadržaj mineralnih hraniva u zemljištu, prisustvo bolesti, prisustvo štetočina. Ukoliko sve to nekako, korovi, izuzimajući štetne agense, znači biotičke i abiotičke faktore, ali svi ovi faktori, ukoliko su u optimumu, konkretno sadržaj vlage u zemljištu i temperatura zemljišta, to rezultira maksimalnim prinosima. Ukoliko je neki od ovih faktora onaj koji limitira normalne fiziološke procese, bez obzira koji je faktor u pitanju, doći će do dramatičnog pada prinosa. Evo, mi i ove godine imamo uticaj ekstremnih temperatura, ali imali smo i prošle godine. Sjećamo se da smo u avgustu mesecu imali nekoliko dana sa temperaturama preko 36 stepeni. E, nešto nam se slično dešava i sada. Da li je to posljedica promjene klime? Verovatno da. Mnogi će reći, pa ne može to tek tako da se kaže, međutim, ako pogledamo malo bolje statistiku, šta se dešava u zadnjih 15 godina, vidimo zadnjih 10 godina su praktično najtoplije od kad se prate redovno meteorološki parametri, a oni se prate još od negde 1852. u Engleskoj, ako se ne varam. A to sve utiče na rast i razvoj biljaka, posebno kukuruz i ono što se da vidjeti. Ono što sad moramo biti oprezni, zaista, uvek smo isticali, kad je ono lepo izgledalo, rekordan rod kukuruza će biti. Pa evo sad i čitam jednu izjavu pre nego što je prinos kukuruza, čija je berba počela, bit će, na primjer, rekordan. Da li moramo biti oprezni zaista, jer ovo je fabrika, što uvek kažemo pod otvorenim nebom, da više ovakve izjave ne dajemo. Čak i od analitičara gledam ovde, zato sam i pročitao ovo, jer zaista moramo voditi računa. Ono što poljoprivrednici sada gledaju, oni svi reći, evo, poljoprivrednici uvek kukaju, uvek su nezadovoljni. Međutim, demantuje ih sve ove priče, demantuje slika na terenu. Upravo tako. Ja sam više puta rekao, verovatno i u vašoj emisiji, da je najteže pitanje kada neko postavi koliki se prinos očekuje. Ja najčešće kažem ne znam, zato što zaista dati procenu prinosa mjesec ili dva unapred je, pa moram reći, pomalo i neozbiljna stvar. Mi nismo počeli ozbiljnu berbu. Berba jeste počela sporadično, neki rani hibridi i tako dalje. Imali smo prilike da gledamo. Jeste, ali oni, molim vas, nisu reperi. Da. Kada počne berba srednje kasnih hibrida, i to na većoj površini, kad počnu da stižu ti rezultati, onda možemo da otprilike kažemo koliki prinos možemo očekivati. Ali ja bih sad postavio kontrapitanje. Zašto mi stalno
razgovaramo o tome koliki prinos možemo očekivati. Ja bih možda rekao koliki smo mi to prinos izmerili. Ajde da sačekamo da završimo tu berbu i reći ćemo izmerili smo toliko i toliko, 4,5, 5, 7 miliona tona. To je za nas parametar sa kojima možemo da baratamo i koji nešto vredi i analitičarima i ekonomiji naše zemlje. Ovako, ukoliko neko kaže u toku jula meseca, pa čak i početkom augusta i sredinom augusta, da se može očekivati rekordan prinos, ja smatram... Evo, vreme je demantovalo sve. Da to nije dovoljno ozbiljno i prosto... Takve stvari ne bi trebali da radimo. Znači, budimo odgovorni kada dajemo ovakve izjave, jer ovakva izjava može da da lažnu nadu proizvođačima. Oni mogu već da počnu da prave kalkulacije za svoje sledeće poslove, da računaju, imaće toliki prinos. Ono se ispostavi da će imati 20, 30, 40, ne daj Bože, 40% niži. Šta ćemo onda? Prema tome, ja bih zaista apelovao i na analitičare i na sve kolege. Kolege iz naučnih institucija su vrlo oprezne pri takvim izjavama, nemojmo to raditi, ajde bolje da baratamo sa konkretnim čvrstim podacima, a to je koliko smo ubrali, koliko smo požnjeli zrna kukuruza. Evo nas demantovalo i žetva suncokreta i žetva soja koja je počela na pojedinim parcelama. Kada uzmete najplodonosniju zemljište oko Bečeja, oko Čuruga, oko ovih delova, znači Vrbas je tamo gde je počela ta početna soja, je recimo 1200-1300 kg po jutru, zaista na tim parcelama je vrlo, vrlo skroman prinos i to nešto ispod proseka, što bi se reklo. Zato treba biti oprezan u svakom pogledu. Tako je, ali molim vas, mislim da bi nam neke iskustva iz prošlosti trebala stalno da budu tu negde oko nas, da nas upozoravaju, da ne pravimo greške kao što smo pravili. Setimo se 2012. godine pojave aflatoksina. Mislim da bi morali mnogo pažljivije da pristupamo analizi pre svega useva koji su još na parcelu, a zatim analizu svega onoga što ulazi u silose. Nije vam isto ako ulazi materijal koji je 14% vlage ili onaj koji je 24% vlage. Znači, mi ćemo morati da upotrebimo energent za dosušivanje, pa ćemo imati troškove dosušivanja itd. itd. Ali ove godine imamo isto tako izuzetnu pojavu insekata. Pre svega pamukove sovice, kukuruzni plamenac nam je redovna pojava, ali recimo sve veće probleme u proizvodnji kukuruza pravi pamukova sovica, verovali ili ne. Pa šta nam to znači? Pa to znači naravno da se klima menja. Pamukova sovica nije prirodna štetočina ovih krajeva. Ona je došla naravno iz onih južnih krajeva, iz toplih krajeva, ali s obzirom da se klima menja, ovo postaje njen areal rasprostranjenja. U kojoj meri će, tako je, u kojoj meri će takve stvari, evo, konkretno pamukova sovica, uticati na smanjenje prinosa, ostaje tek da vidimo. Prema tome, ajde da budemo malo obazriviji pri ovakvim izjavama. Doktore, ovdje ćemo pogledati jednu priču koju smo zabeležili u Čurugu zapravo, kod porodice Bubnjević i Kuprešak. Imali smo ogled jedan. Da pogledamo priču, pa ćemo se vratiti i gledaoci ćemo uključiti kojima da postavi pitanje i šta ga zanima kada je u pitanju proizvodnja kukuruza. Stvar je poljoprivrednika šta će sejati, domaće ili strano. Ako je suditi sprem slike iz Čuruga, onda NS hibridi na ovom ogledu izgledaju odlično i pokazali da im suša ne može ništa. Stoga naš domaćin Zoran Bubnjević ima razloga za zadovoljstvo, jer prinos će biti po meri svakog ozbiljnog proizvođača. Govori to o onom na šta stalno potenciramo, da su naši hibridi stvarani u ovim uslovima i da oni zapravo kao takvi mogu da odgovore svim vremenskim nepogodama, kakva je bila sa fenovima i ova proizvodna 2020. godina. Kad ovo kažemo, govorimo iskustveno, jer slike sa drugih njiva, nekih drugih semenskih kuća, čija imena nećemo spominjati iz poštovanja, su u daleko lošijem stanju. Ali o tome neki drugi put. Neka sada priča Zoran Bubnjević. Pa da vam kažem, mislim da NS ima prednost. Ima prednost u tome što je pravljena na našem području, na našoj klimi. Ja ne kažem niti imam pravo da kudim neki drugi hibrid, ali moje iskustvo je u tome da ipak ta semena koja dolaze, moje mišljenje je da su tamo drugi vremenski uslovi koji oni rade u tim semenskim kućama. Mislim da je to u pitanju i klima i navodnjavanje i tako dalje.
kod nas je ipak NS prisutan i ja sam, da vam budem iskren, zadovoljan i smatram da on ni malo ne zaostaje iza ovih hibrida koji su sa stranog tržišta. Da vam kažem, zadovoljan jesam. Imali smo malo, rekao sam, u proleće slabo nicanje, sušu i malo smo imali tu problema sa vranama, sa vađenjem, ali što se tiče samog kukuruza, zadovoljni smo. Pa da vam kažem, evo ovde imamo dve grupe, 400 i 600, pa do sad nismo imali tu čas da ga sejemo i da ga skidamo, vidjet ćemo. Za sad on je obećava, znači klipovi su dobri, on je u dobrom stanju. Vidite i sami da je boja još i dalje jaka. Odlično je pretrpeo taj toplotni udar koji je kod nas u ataru dosta štete naneo. Vidim i ovaj fen mu nešto, da, ali njemu nije. Da. To ću da kažem. Taj FM je dosta napravio problema sad kod nas u ataru, ali evo kod mene ovde, da je isključivo se zna da je ovo područje sklono tome. Kao zemljište da je sklono suši i tako dalje, ali kažem, za sad smo zadovoljni. Pod ogleda smo posejali četiri grupe ranih hibrida i tri grupe kasnijih hibrida. Znači, od 400 do 600, a ovamo je od 300 do 500. Zašto NS? Pa da vam kažem, prevashodno NS zato što je proveren. NS uvek sejemo i u samom mom zemljištu koje ja obrađujem je negde prisutno 70% NS semena. Znači, da kažem, po pitanju samo kukuruza, to je negde oko 65%. Što se tiče soje, znači, kompletno sejemo. Pšenicu smo sejali pola-pola, ali od ove godine ćemo preći na NS kompletno. Pa, da vam kažem nešto, ako ne uložite sve kako treba, ne možete ni da očekivate i da se nadate nekome rodu. Mene ne. Znači, ni u suši, ni u kiši, znači, NS hibrid je taj koji jednostavno uvek vas održava u životu. Ja se nadam, da vam budem iskren, da nije dobitno, mi ne bi ni ulazili u tu priču, a dobitno je sigurno. Sa NS semenom, da. Imajući sve ovo u vidu što ste videli i čuli, jednostavno pokazala se odluka da se seje domaće kao ispravna i kao takva navešće mnoge od vas da za sledeću sezonu razmislite na ovu temu. Zoran i Milan iz Čuruga tradicionalno seju NS hibride i zato i ove godine imaće razloga za zadovoljstvo, jer kod porodice Bubnjević i Kuprešak će prelivati. Čuli ste i videli kakva je situacija u Čurugu. Doktore, vaš jedan komentar i imali smo prilike da pričamo sa mnogim poljoprivrednim proizvođačima. Kažu, što je rekao gospodin Bubnjević, i u kiši i u suši, što bi se reklo, nikad nas izneverio nije. I u najtežim sušnim periodima ipak rodi. To je tačno i sve što je gospodin Bubnjević rekao, ja samo mogu da potvrdim. Naime, kroz dugi niz godina se pokazalo da su naši hibridi sa izuzetnom adaptabilnošću, pogotovo na naše uslove proizvodnje. Kad kažem na naše uslove proizvodnje, mislim na specifičnosti zemljišta, specifičnosti klime, ruže vetrova, specifičnosti insekata, prouzrukovača bolesti itd. Kada sve to uzmete u obzir, to je veoma, veoma kompleksan sistem i onda morate sve to uzeti u obzir. Mislim da smo uspeli, pogotovo ove najnovije generacije hibrida, da napravimo jedan sjajan sortiment. I kao što već vidite, mi uvodimo nove hibride u komercijalnu upotrebu i ove godine i sledeće godine uvodimo još dva nova. Oni su, da tako kažem, slobodno mogu da kažem, sam svetski vrh. Zašto to mogu da kažem? Zato što se u tim testiranjima koje mi izvodimo na velikom broju lokaliteta, ne samo čak u našoj zemlji, nego i u susednim zemljama, oni pokazali da su na mnogim lokalitetima ispred, odnosno da su bolji od konkurencije. Prema tome, ponovit ću još jednom, pogotovo zadnje generacije hibrida od tamo negde
5 do 7 godina unazad, znači od recimo 30-23 prema ovamo, uključujući i 4000 i 6000, to su zaista sjajni hibridi, izuzetno adaptirani, ja sam potpuno siguran da će proizvođači biti zadovoljni. Broj telefona vidite, kakva je situacija kod vas, kada je kukuruz u pitanju i druga proizvodnja. Izvolite, ukoliko imate pitanje za doktora Bekavca, jedno tri gledalca možemo uključiti s obzirom na vreme koje nam dozvoljava. Doktore, vidim da mnogi su skidali silažu. Kakva je situacija sa vašim hibridima kada je silaža u pitanju i poznavajući mnoge poljoprivredne proizvođače koji imaju stočni fond, zaista su koristili dobro i kako ga stoka jede, što bi se reklo? Ovo je pravo pitanje i slobodno možemo reći da smo tu šampioni i to svetski. Evo i zbog čega to kažem. Naime, prošle godine recimo... Zvijem se, pre nego što odgovorite gledalcima, primat, prednost, što bi se rekao. Halo, Slaviša, dobro večer. Dobro večer, Slaviša. Dobro večer. Da li prepoznaš ko je? Okolina dole, Pocerine ili Maču ili tako nešto. Tako je, iz Varne. Varne, da, izvolite. Vita Janji, želim da pozdravim upravnik za kukuruz doktora Bekavca, da se zahvalim na dobrom kukuruzu, dobrim sortama. Posebno sada ovim novim, mada sam ja zadovoljan dosta na 60, 10, 60, 30, 61, 0, 2, 40, 15, sve naše dobre sorte i uvek sam na njih prezadovoljan. Pošto sada postoje nove sorte, ove godine nisam uspio dobiti taj 4000 i 6000, baš bi se želeo uveriti sljedeće godine kakav će... Inače, ove godine mi je izvrstan prinos, nije baš kako bi trebalo, pošto je ovako sušna godina, ali ja sam sve u svemu zadovoljan. Kako je situacija na tvojim poljima? Pa, mogu reći da je dobro, mada sad naglo sazreva. Ovaj što je za silažu mora što pre da se skida, da bi silaža se uradila na vreme 60-43, jer je to mnogo znati, skinuti dok je biljka zelena, ne da sazre, zbog spravljanja silaže krava. Hvala vam na javljanju i hvala što nas pratite redovno. Evo, da se nadovežem upravo, Vita nam je dao šlagort upravo na moje pitanje, da izvinite što sam vas prekinuo, ali gledalac ima prednost. Jeste. I znate, vrlo često ljudi kaže, pa vi koji se bavite tu naukom, vi eksperimentišete na malim parcelicama i tako dalje, međutim, evo vam jedan veoma očigledan primjer. Naime, prošle godine jedna velika domaća kompanija je sejala veći broj silažnih hibrida i to na velikim površinama, na površinama od 15 hektara svaki. Na prvom mestu je bio po prinosu NS5010. Toliko ubedljivo da je recimo od konkurencije bio bolji po pitanju prinosa za, verovali ne, 25%. Ja mislim da ova cifra govori sama po sebi. Ponavljam, još jednom, u pitanju su bile proizvodne parcele, 15 hektara. Što se tiče kvaliteta, kvalitet našeg silažnog sortimenta je potvrđen mnogo puta. I ono što je meni bilo najprijatnije, to je da dobijemo te potvrde i od farmera u okolini. Već smo prethodno govorili da smo takve pohvale recimo dobijali od farmera u Bugarskoj. Međutim, ista stvar je i od farmera u Bosni i Hercegovini, farmera u Hrvatskoj i farmera u Mađarskoj. Prema tome, ukoliko iz nekoliko susednih zemalja vi dobijete potpuno isti odgovor, potpuno istu priču, onda nam to daje za pravo da zaključimo da ono što radimo je itekako dobro. I možda je kruna svega bila jedna sjajna prezentacija koju smo imali na seminaru agronoma, gdje smo poredili parametre prinosa i kvaliteta silažnog kukuruza, većeg broja naših silažnih hibrida i silažnih hibrida konkurencije i verovali ili ne, ono što ljudi kažu, best buy je zaista na našoj strani, na najbolji mogući način smo uspeli nekako da spojimo prinos biomase i kvalitet. Tako da, što pogoduje stočarima. Apsolutno. Silažni sortiment koji dolazi kao preporuka iz našeg instituta je, slobodno možemo reći, na prvom mjestu u našoj zemlji. Halo? Nažalost, nije mogao gledalac da sačeka. Ne mogu da vas ne pitam, ovdje će biti sada borba. Molim vas da sačekate. Između ovog komušanja, to jest berbe za čardak i u zrno. Kakva je tu situacija? Pa,
Čini se da je sve veći broj proizvođača koji u stvari žanju kukuruz, odnosno kombajniraju u zrnu. Razlog jeste nedostatak radne snage i možda i ta silna manipulacija koja je potrebna za hibride koji se beru u klipu prosto ne dozvoljava neki komfor proizvođačima i sve više njih se opredeljuje za ovakav način, znači kombajniranje u zrnu. Kada pričamo o tom segmentu, naravno hibrid koji je namenjen za ovakvu upotrebu mora imati osim visokog prinosa i brz gubitak vlage iz zrna nakon fiziološke zrelosti. I opet se vraćamo na te najnovije hibride, recimo 3023, 4000 i 6000. 3023 već poznat komercijalni hibrid. Ova dva hibrida su ove godine na proizvodnim ogledima, od sljedeće godine u komercijalnoj upotrebi. Upravo su oni tipični primjeri kako smo uspjeli spojiti visok prinos zrna i nisku vlagu zrnu i oni su zaista namijenjeni upravo kombajniranju zrnu. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer. To je već Milimir ovdje iz Ljubinića, opština Obrenovac. Šta ima u Obrenovcu? Pa ništa, lepo vreme, kuruz za... Jel sazreo kuruz? Da pohvalim sortu 3022. Bravo. Koliko ga 4 godine, a pre toga sam seo 60-10 i 60-30, to sam brao nekada beračem. Ale me čujete? Da, čujemo vas, recite, ovaj 3022... Pa ništa, eto, pohvala za vašu emisiju koju redovno gledam. Hvala vam što nas gledate. Kako je situacija na polju? Pa za sad je, da kažemo... Jeste zadovoljni sa izgledom, što bi se reklo? Kako? Sa izgledom polja jeste zadovoljni? Pa jesam. Jesam zadovoljni. Ne možemo da kažemo sa prinosom dokle ne skinemo, ipak je to pod otvorenim nebom. Pa da, ne mogu još ništa reći. Nadam se tu kod nas nešto preterano dobro ne rodi, ali nadam se oko 7 tona po hektaru u zrnu. Samo tako neka ostane, što bi se reklo, da ne dođe neko nevreme pa da nam odnese rod. Hvala što nas gledate u svakom slučaju. Tako, teo sam da... Recite, li imate pitanja? U vezi šećerca, kukuruza, da li to sad ima seme šećerca za sljedeću godinu, pitam. Dobro, hvala što nas gledate. Sad ćemo čuti od doktora Bekavca taj odgovor. Ako mogu samo kratak komentar... Samo dovešte se, pa ćemo posle odgovoriti na pitanje. Proizvođač je rekao da je seo 3022. Evo, samo jedan primjer koliko su naši hibridi široko adaptirani. 3022 je priznat i kod nas i u zemljama Evropske unije i u Rusiji i u Ukrajini. Od dve godine unazad 3022 prometujemo u Nemačkoj, a od ove godine i u Holandiji. 3022 ne spada u onu generaciju najnovijih hibrida. I zato kažem, mi apsolutno sve nade polažemo u ovu najnoviju generaciju hibrida. Nekoliko hibrida je trenutno u postupku registracije u zemljama Evropske unije, tako da će to sigurno značajno uticati na naše pozicioniranje i na stranim tržištima. Pitanje gledalaca je bilo vezano za šećerac. Mi, nažalost, ne radimo program šećerca. Prosto za sada je bila takva odluka da ne radimo. Da li ćemo nešto promijeniti u buduće, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju radimo na širokoj paleti hibrida standardnog kvaliteta zrna i mi vrlo često kažemo imamo hibrid za svakog proizvođača i za svaku parcelu. Što se šećerca tiče, zamolio bih gledalca kad bude u prilici da ostavi broj telefona pa ćemo mu dati ko se bavi time i daćemo mu kompaniju koja radi jer imam poznanike u toj kompaniji pa eto možemo tu da mu izađemo u susret. Neka pozovi, neka ostavi broj telefona pa ćemo mu javiti. Imamo nekog na vezi. Halo? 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 Dobroveče. Halo? Da, čujemo se. Dobroveče. Dobroveče. Pozdrav Slaviša vama i doktoru Bekavcu iz Micić iz Ravnog sela. Kako ste, gospodine Miciću? Evo, malo sam se okrvio od one moje bolesti. Dobro je, sad je zdravlje malo bolje. Htio sam da se zahvalim doktoru Bekavcu, pošto 23, evo 75 godina. Izgleda da će najbolje da ponese. Pored njega sam posao, pored 3020, posao sam 640 i 7020.
ovo mi je jako dobro, i klipovi su dobro završili, nego kod 70-20 vrh klipa je ostao 2 do 3 cm nezavršena, gola čuka. Pa mi interesuje šta je sad to, a ove četiri sorte jako dobro. Na dve parcele su na dve strane u Atelusaru. Hvala vam što nas gledate i želimo puno zdravlja, da budete zdravi i živi. Ovaj 70-20, da od njega krenemo. Nikakvu grešku proizvođač nije napravio, niti je nezavršenost vrha posljedica nekih faktora spoljašnje sredine. To je genetska specifičnost ovog hibrida. Znači, on u najvećem broju slučajeva ostaje mu, da tako kažemo, nezavršen vrh. Međutim, gledajući fiziološki, to... To je najkasniji hibrid, ali tako? Jeste, ali to uopšte nije nikakav problem, zato što je kapacitet klipa za prihvatanje fotosintata malo veći nego što prosto biljka sa svojim habitusom može da stvori. Prema tome, neka proizvođač bude bez brige, znači klip ima dovoljan kapacitet da prihvati sve fotosintate koje stvori biljka u toku procesa fotosinteze. To će zrno biti odlično naliveno, odlične mase 1000 zrna i ja sam siguran da će i prinos biti dobar. Ali naravno, 30-20, 3-640, 70-20, to su hibridi različitih FAO grupa. Potpuno je drugčija i fiziologija i naravno potencijal za prinos ovih hibrida, ali mi je jako drago što se ponovo vidi da ovaj najnovi sortiment zaista ima neke posebne vrednosti. Koliko je krenulo, kako je krenulo sad? Berba vidim na pojedinim lokalitetima što beračima, što kombajniraju ljudi. Pa to je početak, je li tako? Berba jeste krenula, znate, ali... Je li ranije ili kasnije u odnosu na... Ja mislim da je to nekako kao i prethodnih godina. Tu smo negde. Uvijek ima neke parcele koje su, pogotovo posejane ranim hibridima, vidite u ovim uslovima, ovako ekstremnih temperatura, to se materijal jako brzo suši prema tome. Da, kogod je na svojoj parceli izmerio vlagu koja je adekvatna za početak berbe, ljudi mogu to da beru, mislim, ne treba ništa da čekaju. Godina je specifična, ali je svaka druga specifična, molim vas. I zbog toga prosto stalno treba imati u vidu i ono što ste rekli, ta fabrika ispod otvorenog neba je puna nekih neobjašnjivih, neočekivanih situacija, puna rizika u smislu i vremenskih prilika i pojave bolesti i štetočina. Prema tome, bilo bi dobro da sve to kada planiramo i kada analiziramo uzmemo u obzir, a pogotovo kada vršimo neku procenu i ako tu procenu dajemo u štampu ili govorimo na televiziji, mislim da bi trebali to malo ozbiljnije da radimo. Biti oprezniji pri davanju takvih informacija. Upravo tako. Biće dosta, čini mi se, žetvenih ostataka, doktore. Ja mislim da će biti tu kukuruzovine dosta. Da li će ovi što pabirče bacati šibicu ili će neko... Ja siguran sam da dobar domaćin to neće uraditi, ali mislim da ti žetveni ostaci će nam malo biti problematični. Međutim, i ono što moramo da vidimo, da ima vremena dosta do optimalnog roka setve pšenica, ako se krene ovim tempom, da ćemo moći i da pripremimo i sve da uradimo i kukuruzovinu da zaoremo ili već šta da uradimo. Tako je. Ovo ste dobro primetili da će biti dosta žetvenih ostataka. Naime, uslovi za formiranje vegetativne mase su bili dobri. I zbog toga su hibridi manje više formirali ozbiljnu masu, ozbiljnu vegetativnu masu. Tako da kada kombajn prođe i pokupi zrno, da, ostaće dosta žetvenih ostataka. Međutim, naša zemljišta, molim vas, su toliko osiromašena kada je sadržaj organske materije u pitanju. Mi bi trebali non stop da imamo u vidu da treba da zaoravamo žetvene ostatke i da na taj način vraćamo organsku materiju u zemljište. Ukoliko ne budemo to radili, svi ćemo biti u problemu. Prema tome, ja šibicu ili upaljač uopšte ne prepoznajem kao alat u poljoprivredi. Nažalost. To ni u kom slučaju ne bi trebali i ne bi smeli raditi, ali zaoravanje žetvenih ostataka moramo uvesti kao obaveznu agrotehničku meru. Pri kraju žetve ćemo vas pozvati opet da vidimo šta smo ostvarili. Za ovaj put hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam na pozivu. Doktor Goran Bekavac, vaš i moj sagovornik. A sada da pogledamo šta kaže stručnjak iz Poljoprivredne stručne službe Novi Sad, doktor Sanja Mehandžić, prilikom
setve pšenice, na što obratiti pažnju i kako stvariti vrhunske prinose. Zatekli smo uzornog vrhunskog poljoprivrednog proizvođača, čoveka koji primenjuje punu agrotehniku kod svih ratarskih kultura Nandora Kovača. Oko vagon po hektaru je bacio stajskog đubriva na svojim njivama i to priprema za setvu pšenice. A potom u studiju dr. Zoltan Kurunci iz kompanije Horš. Pričat ćemo upravo o ovome, o obradi zemljišta, o svemu onome što kompanija Horš nudi i šta se dešava sa obradom zemljišta, da li ići redukovanom ili plug, to ćemo čuti od doktora Kuruncija. Doktorko Mehandžić, da iskoristimo priliku da uputimo savet poljoprivrednim proizvođačima s obzirom na predstojeću setvu pšenice. Šta uraditi da bismo ostvarili dobar prinos? Šta je prvi korak? Prvi korak da bi imali dobar prinos je znači da bacimo đubrivo startno, zatim da odradimo osnovnu obradu što je moguće na kvalitetan način, zatim predsetvenu pripremu i samu setvu. Dalja tehnologija proizvodnje, znači mora da se ispoštuju znači setvene norme. Svaka semenska kuća ima svoju setvenu normu. Otprilike to je između 180 do 200-220 kg po hektaru. Šta nam dalje prestoji valjanje? Ja sam nekako stalno za tu meru negde prosto treba povaljati pšenicu da bi se ostvario što bolji kontakt sa zemljom, da bi ona u što kraćem periodu, znači u najboljim uslovima, mogla da kvalitetno klija, odnosno da iznikne. Tako, kompletna agrotehnička mera sastoji se da znači sa početkom marta meseca u februaru apsolutno odradimo N-min metod da bi videli gde nam se nalazi azot. U svakom slučaju treba ići na jednu do dve prihrane pšenice i sa najmanje tri tretmana zaštite zaštite pšenice. Znači, kada pogledamo, to jeste nekih 10 do 12 operacija, ali za jedan stabilan prinos, da bi ostvarili možda maksimalno, odnosno genetski potencijal, potrebno je pšenicu dobro i zaštititi. Šta ste vi uradili od Adoša, što bi se rekla, na vašim oglednim parcelama i ostvarili dobre prinose? Pa mi smo sa jeseni bacili 130 kg mapa, zatim smo imali osnovnu obradu, predsetvenu pripremu i setvu u određenom, odnosno u optimalnom roku koja je bila 25. oktobra. Zatim smo sačekali znači, zimu, snega i padavina nije bilo, tako reći naša pšenica je tokom cijelog svog vegetativnog perioda bila vrlo aktivna. Bacili smo oko 100 kg ana u prvoj prihrani i oko 80 kg ana u drugoj prihrani. S tim da moram da naglasim da ječmove drugi put nismo prihranjivali. U slučaju da smo to radili, oni bi imali previše azota i polegli bi. Pa na preduseve svakako treba maksimalno obratiti pažnju. Znači, po skidanju useva, znači, obavezno da vršimo zaoravanje žetvenih ostataka, da sačekamo 2-3 nedelje, da se koliko toliko oni pokušaju i ole malo mineralizovati i zatim krenuti na setvu. Apsolutno treba ispoštovati sve agrotehničke rokove same setve. Ova godina će, mislim, biti izuzetno povoljna zato što smo imali dosta kiše i da će sve treći kako treba. Ispuni svoj dečiji san kreditom za stan. Sada sa učešćem od 10% za kupce prvog stana. Stambeni krediti Banke Poštanska štedionica. Još bliže vama. Preko 10 godina na našem tržištu. Axerel Srbija nudi sorte pšenice i ječma visokog prinosa i odličnog kvaliteta. Frenetik, nova sorta odlične rodnosti i vrhunskog kvaliteta. Celul, visokoprinosna sorta koja puni ćelije vaših silosa. Bazilio, sorta odličnih prinosa i prepoznatljivih mlinarskih svojstava. Nogal, sorta stabilnog prinosa i odličnih mlinarskih karakteristika. Etincel, ozimi višeredi i stočni ječam. Vaš siguran partner, najprinosnije iz Francuske. Prilikom setve primjena pune agrotehnike je i najvažnija mera u obezbeđivanju dobrih prinosa. Dakle, vrlo važno je znati detalje vezane za ovu aktivnost, kako bi sutra u konkretnom slučaju pšenica izgledala dobro.
Zato i ovaj put nema nam druge nego mikrofon dati našem domaćinu Nandoru Kovaču iz Bečeja, koji je održao predavanje na sebi svojstvene načine. Nama je preostalo da to samo upakujemo i da vam približimo najvažnije akcente koji se tiču agrotehnike kod setve pšenice. Danas pripremamo zemljištu za početak setve. Suncokret je gotov, štaljnjak je bačen i to moramo da zaoremo i odmah i da pripremimo. Ima vremena zemlja da odmara mjesec dana dok ne počne setva i prije toga, prije setve ćemo još veštak da rasturamo, da germinatorom da uradimo i da krene setva pšenice i da uradimo i da bude kako treba. Zašto štaljnjak? Zato bez štaljnjaka nema ništa. Koliko si ovdje dao stajnjaka? Ovdje sam dao na svako jutro preko vagon živinskog djubreta i to je dosta jako i nismo htjeli baš jako da posolimo, ali ipak da sve dobije, jer predusev je bio suncokreta repa i sad suncokret da ne možda malo izvuko i da malo vratimo energiju i da zemlja bude u kondiciju i da ne bi posle sramotili da nema roda. Pa to kad kažete u kondiciji, znači li to da mora da bude rod onda? Pa ja se nadam, zato radimo da to sve bude kako treba. Zato ne radimo tanjiračom i sa gruberom, nego ne radimo sa plugom, da to sve odmah zaoremo i ono što je izvučeno da to i vratimo zemlju. Ti si pristalica pluga ipak? Ja sam stari modni seljak. Ja sam pristalica da ta oranje, to će saživjeti još dugo. Ovi novi mladi svijet, on voli da radu redukovanu obradu. Volim ja kad moram, sad ne moram, imam vremena. Imam vremena do soje, onda ajde sve da spremim. I neka zemlja odmara. I onda vidite, tu su... I nestaće i miševe, nestaće to sve, plug će to sve da izbaci, ovi zlatni. Galebovi će to sve da pokupe i onda neće imati problema za vreme pšenice kad treba da prihranim, kad treba da trujem, neće imati toliko miševa, možda će imati nešto manje. Jer smo probali pa znamo, gdje je plug prošao, to je zakon, gdje je radio među obrada, to nije to baš tako. Tamo sam morao 7 puta da truje miševe, ovdje 2 puta i dosta. Ovdje vidim žetvene ostatke, lepo si uništio, pa dobro, usitnio zapravo. To usitniti, moramo to riješiti jer tu je štaljnjak, bačen živinsko ljubar i moramo to sve danas to da uradimo jer ove godine ću jedno 25-30 hektara ću uspjeti da podjubrim i već djubreta nema ništa. Pšenica ide? Pšenica će doći ovdje. Ja sam pristalica naših domaćih sorte i to će biti ječam NSO 565. Kod mene je to bez toga ne može. I tu će doći možda obala i sad ilina, šta ćemo još sejati, sad ćemo još pitati šta je to. I još možda NS igra i to je to. Sve nove uvek koristiš sorte. Pa moramo to sve nove da vratimo, jer kažu novo, a novi su novi. Stare već znamo, pa da to bude kako nama godi da probamo. Ako ima novo i ako valja, onda mora i da valja. Znači bez agrotehnike? Ništa. Bez agrotehnike moderno poljoprivrede nema ništa. Ti primjenjuješ sve na svoj njivu? Pa vidiš, zato radim, zato je to, prekjuče smo počeli, danas je već gotovo, sinoć je, a noćas je bio gotovo, pa rastureno od 10 hektara, sad se veturi na drugi, ovdje završava oranje, ide tamo i odmah i zatvaramo oranje, da ne bi se suga sušio, pa ćemo da vidimo šta možemo, šta ne možemo i to da radimo. Je li ima vlage? Ima. Palo dosta? Ali čuje, zemlja stalno može da guta, tiše nikad nije dosta, to je bio ona sušni i prošle godine, preprošle i proleć je bio sušna, što je sad palo, tu kažem, predusev je bio
pred, a suncokret je bio repa i to je izvuk. Suncokret je izvuk i sad, sad o, to može da guta još vode. Ohoho. Ti ne pališ trnjište? Ne. Ja tu radim za orem, imam plugove za to da, da, da uzuzorem kako treba i onda nema nikakav problema. Kad krećeš setu pšenice? Pa posle u roku, petog, a? Petog, sve da bude u roku, petog, desetog. Tu ćemo videti šta, kakav će biti vreme, vremenski uslovi. Neću ni jako rano, ali neću ni kasno. Tamo da bude za vreme roka i onda je to sve okej. Dakle, ukoliko se uklopimo u opisane agrotehničke mere i ujedno izuzmemo moguće prirodne nepogode, nema razloga da proizvodni start na imanju uzornog poljoprivrednika iz Bečeja, Nandora Kovača Čajke, ne krene dobro. Da. Upravo krećemo baš priču i da se nadovežemo na ovaj prilog iz Bečeja, a dobrodošli su želim doktoru Zoltanu Kurunciju iz kompanije Hoč. Dobro večer, da mi došli, doktore. Bolje vas našao. Videli smo priču iz Bečeja, videli smo i mnoge priče ovaj, od poljoprivrednih proizvođača, pa da se nadovežemo čisto na ovo s obzirom da znam da ste, da dobro pratite kada je ovaj obrada zemljišta u pitanju. Da li imamo dovoljno vremena za početak setve pšenice, da pripremimo svoje zemlje, svoje zemljište za one parcele gde će biti sejana pšenica? Pa, s obzirom da smo sada u, na početku septembra meseca, danas je koji peti, ako se ne varam, što znači za mesec dana ulazimo u taj, da kažem, kalendarski optimalni rok, je li tako? Kao što smo čuli, žetva soje je već počela, žetva kukuruza na nekim parcelama je već počela. Ono što sam ja danas imao prilike da vidim, dolazio sam jeli, iz Banata, ovaj, znači od Bašajda, Melenaca, Zrenjanina, vidim da je kukuruz dobrano požuteo. Tako da ovaj, mislim da će do kraja septembra dobar deo ovaj, kukuruza i soje biti skinut, s obzirom da su oni uglavnom predusevi za pšenicu. Tako da imaćemo dovoljno vremena da odradimo ovaj, sve neophodne operacije da ovaj, na vreme posejemo pšenicu. S obzirom da sam pitao i doktora Bekavca, pitam i vas, žetvenih ostataka će biti dovoljno. Šta uraditi sa njima? Da, žetvenih ostataka će biti, pogotovo ako pričamo o kukuruzu, da. Ovaj, bit će ih dosta. Pitanje je šta uraditi. Ovaj, ja se iskreno nadam da neće biti situacija kao ranijih godina da gori Srem, Banat, Bačka. Ja vrlo često putujem autoputem od Beograda prema Zagrebu. Znači, Srem svake godine gori. Znači, iskreno se nadam da to ove godine neće biti slučaj, da će ljudi da se dozovu pameti, jer rade tri put lošu stvar. Jednom upale tri loše stvari. Koje su to tri loše stvari po vama što praktikujete i što uvijek pričate na predavanjama ljudima? Pa, najprije, znači, zagađujemo jeli, životnu sredinu. Druga stvar, jeli, tu organsku materiju, tu biljnu masu umjesto da je zaoremo, znači mi smo je bacili u vetar. Evo malo pre smo čuli od doktora Bekavca koliko je bitna ta organska materija, jer zemljišta su nam osiromašena i na trećem mjestu, jeli, ili je možda to na prvom mjestu, uništavamo živi svijet u zemljištu. Nažalost, kad pričamo o plodnosti zemljišta, mi nismo dobacili dalje od azota, fosfora i kalijuma. Znači, a gde je sve ostalo ono što utiče na plodnost zemljišta. Tako da, ja se iskreno nadam da ove godine nećemo imati tu situaciju. Ako bude, ja ne vidim drugo rješenje nego da država počne da pribegava nekim represivnim merama, jeli, koje nisu ni malo popularne, ali to treba sprečiti, jel da? Svako paljenje strništa i svako paljenje svega treba sprečiti, zaista. Apsolutno. Ono što je doktor Bekavac rekao, šibice i upaljač nisu oruđa koja su poznata u poljoprivredi. Osim da zapali cigaretu ko puši. Tako je. Znači, šta uraditi sa tom biljnom masom? Znači, mi imamo situaciju, u stvari, u svetu, tako i kod nas, prepliču se dva sistema obrade. To sam htio da vas pitam sad. Videli smo Nandor Kovač primenja pluga, neki zagovaraju direktnu setvu, neki zagovaraju konzervacijske sisteme obrade.
Da čujemo malo o tome. Znači, neko će raditi konvencionalnu obradu, znači oranje i sve ono što sledi iza oranja. Neko će ići možda direktno, neko će izabrati neki od sistema redukovane obrade, konzervacijska, minimalna obrada, direktna setva. Sad već, ko šta voli, jel da? Ja sam radio neko ispitivanje, jel da? Zato vas i pitam to. U našim agroekološkim uslovima, znači gde god je to moguće, treba raditi bez problema direktnu setvu pšenice. Jel, nije prinos ono što uberemo. Prinos je ono kad podvučemo crtu. To je prinos, ono što je ostalo. Znači, naravno, za direktnu setvu moramo imati odgovarajuće... Da li smo dobro opremljeni, što biste rekli za tako nešto što pričate? Što se tiče... U kojoj meri smo opremljeni? Što se tiče mašina za direktnu setvu, znači, mi ih imamo, ja bih rekao, u tragovima. Jako malo tih mašina kod nas ima na našim njivama. Zašto je to tako, ne znam. Najverovatnije da je to u pitanju znanje ili neznanje. Ljudi se toga boje i oni koji su krenuli putem, da kažem, konzervacijske obrade zemljišta ili bilo kog redukovanog sistema obrade, najpre su krenuli sa pšenicom. Tu su nekako najsmeliji i zaista se to pokazalo kao dobro. Znači, kažem, gde može direktno, tamo gde nema mnogo žetvenih ostataka, recimo posle soje, ako uslovi zemljišta to dozvoljavaju, znači postoji jedna sprava koja se zove penetrometar, koja koliko god da košta nije skupa, jer može da nam uštedi u jednoj godini 5 puta koliko on košta, da vidimo koliko nam je sabijeno zemljište i onda da idemo u direktnu setvu ili ne idemo. Direktna setva je samo jedan prohod. Kakva je tu matematika, doktore? Pa vrlo je jednostavna matematika tu. Znači, da li smo prošli jedan prohod, jednom gazili njivu, ili ćemo ići u oranje i sve ono što sledi. Naravno, ja nemam ništa protiv u nekim uslovima, tamo gde su lakša zemljišta. Vidjeli smo onaj prilog iz Đurđina, ako se ne varam, priprema za setvu uljane repice. Znači, u istom danu čovek je uzorao, pripremio, posejao. Ali je takva je struktura zemljišta. Znači, to su peskovita zemljišta koja su rastresita i može se na taj način raditi. U Banatu, znači, kod mene severni Banat, znači, to ne treba ni pomišljati, ići plugom sad u njivu. Evo, koliko vidim sad neku prognozu, ako je verovati meteorolozima, naredne 2-3 nedelje će biti temperature oko 25 stepeni, bez padavina. To znači da će se dobrano isušiti zemlja, još ako bude malo košave, jel da? U tom slučaju plugom na težim zemljištima, ni slučajno plugom, jer ćemo napraviti takvu strukturu da ni čekićem nećemo moći da razbijemo te grudve. Moj savjet je, znači, pogotovo onima koji idu, koji imaju teža zemljišta, znači, ići nekim kombinovanim mašinama, recimo kombinacija tanjirače podrivača i onda ići sa setvom. Naravno, najbolje je ako imamo mašinu koja to u jednom prohodu sve može da uradi. Takih mašina, nažalost, još uvek kod nas ima malo. Ima ih, naravno, ali to su uglavnom veliki sistemi, veliki kombinati koji imaju te mašine. Dva gledalca, ukoliko imate nedoumica nekakvih po ovom pitanju da postavite doktoru Kurunciju, evo, možete se uključiti ako vas zanima ova tema. Doktore, COVID je dosta učinio oko nabavke mehanizacije u Srbiji. Vi ste predstavnik jedne nemačke kompanije, kompanija koja se upravo bavi tom proizvodnjom mašina za takve vrste obrade zemljišta. Kako vam se čini ovo nabavka mehanizacije u Srbiji? Pa gledajte, ja ću vam reći iskreno da ove godine, znači, ova godina se nama apsolutno ne razlikuje u odnosu na bilo koju prethodnu godinu. Znači, nemamo nikakvih kašnjenja što se tiče isporuka. Znači, sad u prethodnih 15 dana mi smo isporučili, ne znam, jedno 20-ak mašina, znači, za setvu i za predsetvenu pripremu.
Tako da nemamo kašnjenja. Jedna mašina iz nekih tehničkih razloga nije još isporučena kasnije jedno 5 dana, ali što se tiče same proizvodnje, apsolutno nemamo kašnjenja i ponosni smo na to. Halo! Dobroveče. Dobroveče. Slaviša, ja bi da pozdravim vas i vašeg gosta. Redovno pratim vašeg gosta. Joj, vrlo slabo vas čujemo. Dobroveče, Slaviša, zovem iz Banata. Pozdrav vama i vašem gostu. Da li me čujete? Da, čujemo vas, pozdrav i vama, izvolite. Pa, što se tiče toga, zahvalio bi prvo što uvek rešavate probleme, odnosno trudite se da pomognete poljoprivrednicima. Što se tiče gosta, ima, mi se malo pre pomenuo, sistem obrade na setva, da li, odnosno u zavisnosti od terena, da li direktnom setvom, kako se utiče na glodare, kako se utiče na taj deo, da li se tu dosta više hemije koristi, kako bi to objasnio? Razumeli smo, hvala na pitanju, doktore, izvolite. A gledajte ovako, znači ako pričamo o predusevu kukuruzu, ove godine, znači ja bi izbegavao direktnu setvu s obzirom na to koliko ima biljne mase, jer biljke su velikog habitusa, da, mnogo biljne mase. Postoje rešenja mašina koje su u stanju da ulože u zemljište seme, ali bojim se da je taj pokrivač, biljni pokrivač, previše velik da bi biljka se mogla dobro razvijati. Ali tamo gde je predusev soja, recimo, ili šećerna repa, tu bez problema sa direktnom setvom treba ići. Tu nemamo problem. Znači, soja, šećerna repa, tu ne bi trebalo da bude problema sa glodarima. Što se tiče kukuruza, naravno, uvek postoji veći rizik kod kukuruza što se tiče glodara. Glodara od godine do godine nekad je veća, neka manja najezda. A što se tiče primjene hemije, hemijskih sredstava za zaštitu kod pšenice, to zaista ne sme biti problem. S obzirom da se radi o ozimoj kulturi, jel da, velika većina korovskih vrsta ne preživi zimu. Tako da ja ne vidim tu nikakvih problema. Obično ljudi strepe od korova prilikom setve oko pavina. Jel da? Tu je malo veći problem, a kod pšenice sigurno to nije problem. Šta imate od novina u Koršu? To sam zaboravio da vas pitam. Šta ste od novina ovo, s obzirom da nismo mogli da posetimo, nismo mogli ništa, šta je nešto? Da, ove godine znači nema ništa od poseta. Bilo je planirano, bili su u planu Horšovi dani i to na tri lokaliteta, Nemačka, Francuska i Austrija. Međutim, sve je otkazano, svi događaj, čak ni posete firmi nisu moguće sada. Dokle će to tako biti, ne znamo. Ali što se tiče noviteta, ono što je novo... Šta mogu da očekuju poljoprivrednici u Srbiji? Gledajte, Horš je krenuo u nešto novo, a to je proizvodnja mašina za organsku proizvodnju. Tako da tu imamo sad jednu novu gamu mašina, jedno 7-8 različitih tipova mašina. Znači, to su ono što kod nas poljoprivrednici zovu ekograblje, međuredni kultivatori, satelitskim navođenjem, sa kamerama za navođenje. Znači, i ono što je novina koja je mene iznenadila, to je setva pšenice na 25 cm i međuredna kultivacija pšenice. I to je sad u fazi ispitivanja, tako da ja se iskreno nadam da će to na Horšovim poljima već tamo negde u roku od jedno-dve godine biti standardna priča. Znači, setva na 25 cm i međuredna kultivacija pšenice. Iz kog razloga je Horš krenuo u tu priču? Iz razloga što je Horšov prijatelj
direktor Lidla u nabavke u Lidlu u Nemačkoj. I pokazao mu je jednu listu od 23 pesticida, ostataka pesticida u musliju. Znači ono što jedemo za doručak. I rekao mu je, napravim je pšenicu koja nema ovo, tu listu. I to je bio okidač da Horš krene u razvoj mašina za organsku proizvodnju. I mašina transformer koja je međuredni kultivator može recimo da obrađuje, međuredno da obrađuje kako pšenicu na 25 cm pa sve do 75 cm međurednog razmaka, tako da je to jedna univerzalna mašina za međurednu obradu. Zatim raznorazni kultivatori za vrlo, vrlo plitku obradu na 2-3 cm za uništavanje korova. To je, da kažem, najveća novost u Horšovom proizvodnom programu i počeli smo, izbacili smo novu gamu prskalica visokog klirensa, različitih kapaciteta, radnih zahvata itd. Doktore, sa vama bi mogao da pričam cijelu emisiju, ali evo, naše vreme, što bi se reklo, za ovaj deo razgovora je isteklo. Šta je jedna poruka iz studija Novosadske televizije iz emisije Otkos gledalcima i korisnicima Horša i poljoprivrednim proizvođačima? S obzirom da je pred nama predstojeća setva, koja je vrlo, vrlo ozbiljan posao, jel da, ako se setimo one krilatice kako sejemo, tako žanjemo, jel tako, ali se moramo vratiti korak dva ispred, jel da, moramo prvo obraditi zemlju. Nemojte raditi preteranu obradu. Znači, nemojte puno gnjaviti zemlju, nemojte je maltretirati. Što manje prohoda, znači, primenite, ajde da kažemo, racionalnu obradu. Znači, s jedne strane, što manje prohoda, a sa druge strane, da zadovoljimo potrebe biljke koju ćemo da sejemo. Eto, to bi bila moja poruka poljoprivrednim proizvodjačima. Puno hvala što ste bili gost emisije Otkosa. Hvala vam na pozivu. Doktor Zoltan Kurunci iz kompanije Horš, a mi ćemo sada pročitamo jednu vest, pa ćemo se nadovezati za kraj što smo vam pripremili od priloga udruženja Agroprofit, koje okuplja odgojivače i tovljače junadi, podstaklo je državnu administraciju da vanrednim podsticajima pokuša da reši zastoj u prodaji junadi. Vlada je donela uredbu o utvrđivanju programa finansijske podrške poljoprivrednim proizvođačima kroz otkup tržišnih viškova tovnih junadi u otežanim ekonomskim uslovima. Upravni odbor ovog udruženja smatra da je potrebno pretrpe izmene i dopune, jer se mnogo razlikuje od predloga koje se ovo udruženje dalo Ministarstvu poljoprivrede po nekim detaljima, nije održivo i neće doprineti rešenju krize u ovom delu stočarstva. A mi smo bili do Crepaje, bili smo do porodice Šukunda, iskoristili priliku da sa njime porazgovaramo na temu šta njega muči i šta muči ovu porodicu, kako i na koji način da proda utovljenu junad. To je jedna priča i druga, prva priča će biti zadruga. Povrtarska je osnovana u Čurugu, a njen osnivač sa dva druga je Sava Popov. Toliko za ovo izdanje emisije Otkos. Vidimo se sledeće subote sa novim gostima i novim temama. Prijatno i sve najbolje. Kada ste u poljoprivredi i kad vidite da malo toga ide u ratarstvu, stočarstvu, onda tražite izlaz u nekim drugim kulturama, kao i osnivanju novih zadruga. Tako je i naš domaćin iz Čuruga, Sava Popov, rešio da okrene ploču i sa svojim drugarima osnovao je povrtarsku zadrugu. Možda ćete se iznenaditi, ali priča koja će uslediti verovatno će više uozbiljiti ovaj posao, ovaj pionirski poduhvat čoveka koji je došao na odličnu ideju. Pa u principu to je krenulo kao neko udruženje koje nije bilo ni u papiru, na papiru, to jest udružio se sa dva mlada momka, dva brata, kao dve porodice da radimo. Tu je krenulo, jel, malo da se ispomažemo u poslu, malo oko mašina, ulaganja. Krenuli smo pored ratarstva da radimo i ovčarstvo, znači bacili smo se u stočarstvo, još jednu granu poljoprivrede. I sada sve ove prilike i sve, imali smo povraćaj, ja mislim, to bi pohvalio za mašine i to sve. Ali loše godine i neka neizvesnost u tom ratarstvu nas je vukla ka povrtarstvu. Da je meni palo na pamet da je pored nas ubacim još tri porodice, to jest još tri mlada momka, i da napravimo povrtarsku zadrugu kao što smo uradili.
trebali smo da idemo sad na konkurs za novootvorene zadruge, ali zbog korone on je odložen, da li će biti, da li neće, čekamo, pratimo, spremni smo, znamo koje bi mašine uzeli, sve. I na vreme smo krenuli da bi krenuli u proizvodnju povrća već sledeće godine u proleće. Šta za vas bi značila povrtarska zadruga? Pa, to je, mislim, zadruga ko zadruga. Ja gledam nas petoro, znači jači smo u svakom segmentu i fizički i novčano i u poslovima i kad imate pet ljudi, pet porodica, nije to ni samo pet ljudi kad treba, kad zagusti ima tu i braća i sestara i otac, majka, koga sve jel, u tim porodicama i ovaj... Uvek može da se lakše sve odradi i kad nema, ne daj Bože, radnika da priskoči neko, jel? A taj sam finansijski deo je ovaj po meni najbitniji, jel? Prvo moraš biti čovek, jel? Moraš biti spreman da s nekim i uđeš u nešto, iako ti možda njega ne gledaš kod drugara ili nekog najboljeg prijatelja, ali naravno gledaš interes. Ništa mi tu nismo izmislili, mi možemo samo da preslikavamo, ko što vi kažete, od nekih preko ili kod nas je bilo i kod nas dobri zadruga i dalje ima. Gledao sam, ovi naši su bili neki poljoprivrednici u Danskoj, tamo preko 3000 poljoprivrednika ima u toj zadruzi. Tako je, bili smo u Zadružnom savezu, tamo smo naravno jel, otvorili zadrugu. Naišli smo tamo na veoma prijatne ljude koji su nam pomogli i oko papira i oko svega. I zadruga je otvorena, nas je pet mladih spremno, jel? Jer ja ne mogu sam, iako sam finansijski ojačao zadnjih godina i radim od malena, da kažem, radim, ali jednostavno ne mogu sam ni finansijski, a i realno kad mi dođe žetva, velik kombajt, to treba po 5-6 traktora, vozača, a ovako kad smo jel u zadruzi, svako ima i traktor, ili dva, ili tri, razumete, i onda taj sam sistem udruživanja preko zadruge je po meni pun pogodak. I ja sad gledam da sam ja to sve sam kupovao, prejavno do kraja života bi to isplaćivo, te kredite ne bi imao ni da živim para, bukvalno. Morao bi da odvajam od usta da bi ja sve te mašine sam rešio. Kasnije siguran sam da ćete se širiti svako ko vidi. Pa naravno, pazite, preko zadruge ćemo sad gledati da uzimamo repromaterijal, i za ratarstvo možemo uzimati i naravno veštačko đubrivo i sve ostalo. Može zadruga da radi posle, da posluje, da ona preprodaje drugim, da imamo kooperante naše. I nama je neka želja i neki plan, nećemo da preterujemo, mislim da je realno, znači par godina da krenemo da vidimo kako ćemo s tim povrćem i onda naravno da ide neka posle hladnjača i tako da se usavršavamo. Tako može u ratarstvu, isto zadruga, pa podno skladište, pa silos, pa svi zajedno da uzmemo robu. Znači, tu ima mnogo puno dobiti, jel? A kad si čovek ili kad neko, bar tu jedan među pet, može da i ako ispada neka svađa, ako nešto, sve je rešivo po meni, ako smo ljudi, sve je rešivo. Stvarno, naši ljudi su spremni na sve izazove, jer ovo smatramo izazovom, pa tako će biti dobro da se opet nađemo u Čurugu, kada dođe vreme da vidimo gde je u celoj priči Sava Popov kad podvuče crtu. I ovo je dovoljno da pokaže hrabrost našeg čoveka da se upusti u ovakvu priču kao što je udruživanje u kooperative zadruge u Srbiji. Jer objektivno malo se ko nadao da ćemo sresti našeg domaćina i popričati o onome što ste čuli, o novoj povrtarskoj zadruzi. Sve čestitke idu na račun našeg sagovornika i njegovih drugara i ne preostaje nam ništa drugo nego da im poželimo sreću i da ostvare sve svoje zacrtane ciljeve. Priča iz Crepa je iz familije Šukunda ima dva dela. Ovaj prvi koji gledate govori o proizvođačkom potencijalu srpskog sela i kao takav navodi nas na zaključak da ovde cvetaju ruže, da teče med i mleko. Jer puni obori svinja i tovne junadi daju nam za pravo da donosimo sud o jednoj lepoj perspektivi življenja na selu. Međutim, taj isti sud, kada se čuje priča našeg domaćina, pretvara se u suštu suprotnost i pokazuje da ovo što smo videli je samo naličje jedne
tužne priče o poljoprivredi, koja svakim danom ponire sve dublje i dublje. Prostudirajte dobro svaku reč Slobodana Šukunde, jer na osnovu tog drugog dela otvorit ćemo i niz drugih problema koji će ukazati na ozbiljnost narušenog sistema privređivanja. Imamo 19 komada, od toga su 4 mala i 15 velikih bikova koji treba da se mogu da se predaju klanicama. Kupujemo telat, ova telat ovdje za nas su kupljena 400 evra su plaćena, sad u ovom trenutku ona iznose 600 evra, na primjer sa 150 kila tele. A nude nam za bikove euro i po cenu i to je 750 evra bik od 500 kg. Pa hranimo sa detelinom, lucerkom, žito, ječan, kukuruz, soja i sunskretao sačmu. Pa prirast je dobar. Oni su sa 500 kg za godinu dana, od telenja godinu dana bude 500 kg. Pa on mora pojeti 2 tone čvrste hrane i 100 bala detelina, 120 bala detelina. Imamo svoju hranu. Imamo svoje, imamo nešto u zakup, državne zemlje su nam, dala nam i opština i sve ide za njih, za stoku, i za bikove i za svinje. Šta seješ konkretno? Pa ječan, žito, kukuru, soju i detelinu. Pa ranije je bilo dobro kad su bili 2, 10, 2, 15, bilo je dobro. A već je problem što su telad skupa, a bikovi jeftini. Oni dole prodaju, dole na jug i kupuju telad za klanje, on dole po 600, 650, 700 evra je tele. On 4 evra plaću gotovo tele 200 kila, to je mnogo. A toliko ne dobro mi ovdje za bika. Ide za pazarci, uzmaju sa Kosova dole, Požarevac i to, Smederevski kraj, sve uzmaju dole. Sada je valjda i vrapcima jasno. Seljak može da proizvede najkvalitetnije meso. On u tom lancu definitivno nije problem. Oni koji najviše zarađuju, prerađivači i trgovci, oni su problem. Oni nisu iskreni prema našim proizvođačima i oni kao takvi do Slobodana Šukunde i Sabraće drže ko do lanjskog snega. A ove godine je jadno. Nikako, niko ništa nude, nešto smešno. Ako država ne pomogne, bit će čupavo. Pa dali smo klanicama lokalnima. A sad i oni daju euro i po, tako da... Pa dođu, pa čujemo se klanicama, dođu, ali sad i oni više, ova korona je sve usporila i oni slabo rade, tako da... Pa dolaze, oni tek posebna priča. Pa ako je euro 50 klanica, onda je euro 20. Sad su euro 50, otprilike. Simentalci euro 60, Holštajn crni su euro 30, otprilike euro 50. Ovaj priča najviše zaradi mesara koja ga proda. Pa ja sam radio mesari 15 godina. I nema, mesar najviše zaradi. Mesar po jednom biku zaradi 70-80 hiljada. A mi izgubimo po 100-200 evra. On plati čerek 350 dinara. Gotov čerek, milanez, polutko, kako god. A prodaje ga u proseku ga proda po 600 dinara. I bik 500 kila, on dade 300 kila mesa. On ga proda po 600 dinara, koliko je to? 180 hiljada. Pa realna cena mesa nek bude ta, ali na tu cenu realnu mesa bikov treba da budu 2,20, 2,30. Ulaz 1,5 po, onda treba mjesto bude 400 dinara, 450 dinara, a mjesto je 700 dinara. Znači ne spada cena bikova? Ne spada. Cena bikova? Cena bikova samo dole ide. Pa oni tu najviše uzimaju. Znači klanice koja ga zakulje, ona radi za taj peti čerek i za nekih 5-6 hiljada dobije po komada plus peti čerek, koža, glava, iznutrice. Znači klanica dobije po biku 100 evra zaradi, a mesare zarade 70-80 hiljada po biku. A dobra mesara u Beoradu, Novom Sadu, Pančevu, 5-6 bikova nedeljno, 5-6, 7-8 može da proda. To je veliki odnos. Ja sam 2000 počeo da radim u Beoradu mesari i tad i dan danas je taj odnos. Znači oni su krajnji najviše zarade. A na to najviše plati kupac koji kupuje to meso. A mi koji to imamo najmanje zaradimo. A da, samo treba imati dogovore na klance koje će to da kupi, koje će sve to da organizuje. To je sve... Velike klanice, one tu najviše dobro prolaze, one uzimaju na velikove, male, šta on zakulje danas, 5-6 bikova, to je sve sitno. I njima je problem naplata posle, onda nama kasne sa plaćanjem, damo, čekamo po mjesec, 2, 3, 4 za pare i sve je to. Da, to je sve redom, tu nema problema. I država daje subvencije malo kasne, ali dadu, u roku godina dobijemo subvencije. I dobro dođe. Dobro dođe, to nam je zarada. Na ove sve cene. Preko 2 evra to je naša zarada, sve, a do 2 evra smo na nuli. Vlada Republike Srbije donela je odluku da sa 230 miliona dinara dodatno pomogne tovno govedarstvo. Kako Slobodan Šukunda vidi ovu pomoć? To bi, ako bude, bit će super. A i to je na 2 evra ako dadu i to smo na nuli onda.
sve preko 2 evra je zarada. 2 evra smo na nuli. Na ovu cenu sa nikoliko. I 100 imaš 200, ti si u minus. Na ovu cenu evra i po, na svakom si 300 evra u minus. I dobiješ subvencije 15.000, to ti je, znači ajde, 15.000 si u minusu na biku. Na ovu cenu. A ovo što najavljuje ministar, ako to dođe? Ako to dođe, onda smo, ako dobijemo 2.10 kao što najavljuju, onda smo na nekoj nuli. A subvencije su nam zarada, ti je 15.000. To nam je čista zarada. A na ovo nemamo ništa. Pa ovdje kod nas u Crepaju, u selu, sad nas ima možda 6-7 koji imamo, ako ostane ova cena, to godine, daj Bože, da bude jedan dvojica. Samo da nam dadu neku dobru cenu, da je država izdaje da nam pomogne, ali od klaničara mrka kapa. A od nakupaca, pazaraca još gore. Da primjer, preprošle godine su bili 2.25, prošle godine smo ih dali za 1.7, 7.5, 1.8, ove godine 1.5 daju, to je sve čist gubitak. Čist gubitak, znači nema. Pa mnogi sad kad nas gledaju pa kažu, a što onda kuka, što ih držiš, što ih ne prodaš? Kome? Pa ne, nego generalno. Da, pa nema, to je tako jednostavno i držimo tako čisto da zove da radimo nešto. Pa ne, zašto koriš svoje štete? Pa šta da radimo? Mislimo bit će bolje, ali... Ima li izlaz? Pa ima ako nam država pomogne, ako nam dadu te subvencije, ako dadu... Ono bilo je, pre pola godine bili, davali su za 15,9 kg kukuruza, davali su, to je bilo dobro, to koje je tad imao, super su prošli. Ali ovo sa, ako da dadu sad ponovo, bit će dobro tako. Nadamo se da će da bude. Pa ta, a uz tu pomoć možemo, da to bude dugotrajna pomoć, ne da bude jedne godine da bude, pa da tri nema ništa. Ali ako bude tako, onda može da opstanemo. Ako krene izvoz? Ako krene izvoz, to je druga priča onda. Zašto? Pa zato što će biti bolja cena, bit će bolje sve ovako. Bude, ako dobijemo preko 2 evra, to vi ćemo dalje. Ako dobijemo evro 50, nema smisla. Ostavimo ova 4 teleta, pa šta bude. Na ovom primjeru porodice Šukunda vidi se da niko ne misli o opštem zajedničkom interesu, da je isključivo profit u prvom planu i da će zbog toga najvišu cenu platiti sela koja odumiru. Porodica Šukunda radi i gradi, uprkos tužnoj priči u kojoj računica ravna nuli. Ima još u slamarici, za pušnicu se ne boje, jer ovo je delić tog lepog da svega ima rane u izobilju, barem gladni biti neće. A koliko nam znače naši gledaoci govori to što smo do ovog čoveka stigli zahvaljujući Nenadu Maniću, o kojem smo toliko rekli da bi knjigu mogli napisati. U stvari, ovo je poziv svima vama da nam izađete u susret i predložite neka od imena iz mlađe garde, kako bi sami izašli u javnost u emisiji koja je više od emisije, barem tako kažu gledaoci.